Pozdrav ljudi i dobrodošli u novu epizodu. Kao što vidite danas, po naslovu videa, danas ćemo voziti kola. Inače, tu sam sa svojim bratom, Mihajlom. Obavezno mu se subscribeujte. Ostavit ću mu njegov link dole. U stvari, neću da ostavim link, nego ću da snimim video sa njegovim imenom. I obavezno mu se subscribeujte. Napravit ću i Boži jedan kanal. Bogoslav Milićević. Njemu ću isto da napravim kanal. Kako ja će da mi skinem, da i ja isto. Dobro, dobro. Samo skinim mobizem. Znači, to je kraljevsko zasnimanje. Slobodno. Inače, nas je sad trojica tu. Da. Ja i Mihajlo jedini, ovdje imamo YouTube. Sad će moj brat da ima. Čim sad skinem mobizen. Znači, obavezno, ja vam preporučujem da snimate preko mobizena. To je odlično. Pogledajte ovo, sad ću da vam pokažem. Evo. Vidite. I vidite, ovdje stopirate, a ovdje odpauzirate. Znači, to je kraljevsko. Ali su mi dobri vide. Jeste, ja sad hvalim. Hvalimo Bizant zato što mi se sviđa aplikacija. Izvinite zbog ovoga. Čekajte. Čas. Vidimo sad. Izvinite ljudi na prekidu, molim vas. Izgleda malo internet baga. Šalim se bre, ja sam pauzirao nešto. Evo. Moram da idem da spavam. I... Ja ne mogu. Ćao.